Zbog optužbi mog kolege Savina da ga ja prozivam bez ikakvih osnova i dokaza, sad ćemo da mu letimo u emisiju, samo što niko to ne zna. Ni produkcija, ni režija, a naravno ni on. Nadam se da smo stigli i da ulećemo na vreme. Kolege, dobro jutro. Vaistinu se rodi. Idemo u podrum. Moguće si se okrenula tačno kad sam teo komunjaru da uplašim. E, evo je režija. Ali tišina, molim vas ću. Znači, ulećem Savinu zato što me proziva bez osnova. Evo manda. Tamo. Znam da ide pesma, bre. E, koleginjec inače naoče da tela da obriše. Tako, bravo. Evo je režija, bravo. Znam da mi je neprijatno što se snima, ali vidite kako je nama. E, čekamo sada da prođe pesma i ulićemo kod kolege Ljaksija. Da vidimo ko je koga prozivao bez osnova i ko laže. Prvi put u istoriji, obračun u emisiji, samo sekund, prvo pozdravimo Mandu. Izvini, ne mogu da ište zbog kablova. E, prvi put, koleginice, dobro jutro. Koleginice, dobro jutro. E sad, ovo je prvi put emisija u live emisiji. Ko je koga prozivao bez osnova, molim vas? Dragi kolega, bez dokaza, bez dokaza. Đukiću, prekidate nam uključenje, live uključenje. Znam. Da, ovo je prvi put u istoriji, moram reći, moram da te pohvalim za ovu ideju, jako je inovativno, da, ali takođe mi nije drago što si... Sine, odgovori na pitanje, ovo je sad o idejama. Čovek laže, čim zine, nemojte mi verovati ništa. Da li je Ognjen Amidžić potvrdio da si vrckao na njegove proslavi? Da, zato što si mu poslao poruku da potvrdi. Daj dokaze. E, gde je snimak? Ozrin će da potvrdi sve ovo, ali jednog dana će reći, e, a znate Filipa, to je to. Što znate Filipa, sine? Da li je on rekao da si vrckao i da si poslao ćošak da tamo igramo? Ne. Evo vidite, vrati, ko posle laže. Da ne bude, ja sam samo došao ovo da snimim, da ovekovečim ovu temu jednom za svakda i želeo bih da pozdravim Mandu. Tetovirao sam do 15:30 jutros. Kunijem ti se. Lik radio 15 tetovaža na ruci, na rukama. Dogovaramo se, hoćemo. Aj, molim te, nađi vremena za mene. Seti me se nekade. Seti me se jednog dana. E, idem da snimam. Kolega, sve zabeleženo, kolega. Kolega. Ajde, izlazi napolje. Ajde, briši. Evo, Sale, vidiš, što je to? Da vidite, vrat. Sale, ispoštovao celu priču. Ćao, braćo! Kolega je pao, orao pao. Odjava.